Dobro jutro Srbijo, dobro jutro našim dragim gledaocima, ranijocima, kolega Mariću, dobro jutro. Dobro jutro, dobro jutro. Dobro jutro želimo Mini Zirović ovoga jutra, Institut za uporedno pravo. Mina, dobro jutro, dobro, dobro nam jutro. Došla. Hvala. Prelistavanje. Po kojoj je to pravdi da se sada vrši završavanje nezavršenih poslova na Balkanu, dovoljno da se nacrta neka karta. Kad je Dodik crtao neku kartu Doha je Srbija, to ljudi su ga napadali. A ovo je neko misteriozni nacrtao neku kartu. Evo, mi smo juče licitirali. Znači, bilo je sumnji da je to Orban, Vučić, Janez Janša, Hrvati, kad su oni presedavali Europsku uniju, čak i Sarajevo da je jedna podmetačina da bi se uništila Republika Srpska. I na kraju je knjiga spala na Putina juče. Pa čekajte, a sećate li se, pa imali godinu dana... Ne, misli se i na Tony Blaira i na Madeleine Albright. Imali godinu dana kako smo gledali mapu Bele kuće. Da je Madeleine, verovatno bismo dobili još manje nego što je nacrtano. Tako da verujem da nije ona. Kako gledaš, to je to što ljudima u Beogradu ništa nije smetao to velika Srbija. Velika Albanija, to je normalno, nego da Srbija nešto dobije, to je strašno. Pa zato što se, mislim, sada kako je stanje sa Rusima, pretpostavljamo da će oni braniti svoje granice, jer je baš došlo do... Čak je i Putin juče izjavio da je pitanje i početka rata i sve ostalo, što kao što se sećamo ranije baš nije bilo tako. Postoji neka šansa da je možda i Putin da bi prebacio loptu malo sa njega na nekog drugog, nešto prosledio, ali ovo ne verujem. Ovo su stavke neke koje se... Juče je Dodik rekao da je on protiv izlaska Republike Srpske iz Bosne i Hercegovine, ako bi to dovelo do nekih ratnih sukoba. A dovelo bi sigurno, pošto nije samo... E sad, ovdje se insistira na miroljubivom razglasu i priključenju Republike Srpske Srbije. Prvo, Srbija nema plan kako će da bude sa Republikom Srpske. Čak Milošević nije hteo da priključi ni Republiku Srpsku, ni Republiku Srpsku Krajinu. Oni su nekoliko puta tražili. Pa su onda oni hteli da su jedine i u tom pokušaju ujedinjenja nestala je Republika Srpska Krajina i došla je do Oluje. A Karadžić i Mladić to nisu branili. Pa ako bismo mi dobili Republiku Srpsku, očekivali bismo da nešto izgubimo. Jel? A to što nema potrebe, jer Republika Srpska ne mora da bude u našim granicama, da bismo imali neke bliske kontakte i bliske odnose i sve ostalo. Ali bi svima bilo mnogo gore kada bi počela da se stvara Velika Albanija, jer oni imaju cilj i plan koji je objavljen od njihove Akademije nauka, da ide Kosovo, ide deo Severne Makedonije koje vidimo do sada, tamo isto mora da dođe do rata, onda ide deo Crne Gore i ide deo Grčke. Kako bivša vlast koja i dalje ima poziciju u Crnoj Gori, ono se ne uzbuđuje zbog Velike Albanije što će da im uzmu i Lucin, sve do Bara, Roža je, Plav. Bih to ne interesuje. Da, čak sam pričala sa nekim Crnogorcima i oni su rekli da u stvari Albanaca nema toliko puno u Crnoj Gori. S obzirom da je Crna Gora mala i dva grada je mnogo, mislim, minimum što oni priznaju. Znači, priznaju deo oko Podgorice i priznaju dole Ulci. Ali da su to neki drugi Albanci, da su oni miroljubivi, da su oni za razliku od Srbije ušli. Čekaj, ti Albanci nisu opasni kao što su opasni Srbi. Da, ispostavilo se da je tako. Oni naravno mi nisu rekli da su Srbi opasni, ali su mi rekli da su to neki potpuno drugi Albanci. Svakog leta idem svake subote i nedelje na Stočnu pijacu u Tuzi. U Crnoj Gori, koja je jedna neobična zemlja, tamo se knjige prodaju na stočnim pijacama, a krave u knjižarama. Dobro. Ne možete priznati da ste to drugo videli, ali ovo prvo svakako jeste. Ne, idem tamo i sad, tamo se vijore zastave države Albanije. Nema crnogorski, ni srpski, ni crnogorski zastava nema. To nikog ne uzbuđuje tamo. A koje su knjige onda na pijaci? Na srpskom ćirilica ili? Regionalne knjige, nema na albanskom. Ali evo mi na zaista, koliko smo mi u zadnjih nekoliko godina videli mapa, govoreno je da je to direktno iz Bele kuće, da je to Trump crtao, pa je crtao Putin, pa ne znam u koje sve. Na kraju se ispostavilo... Da su deca na nekom likovnom.
Na kraju se ovo ispostavilo. Deca će živati u tim državama, gde mora deca crtaju. Imali smo izlaze i na more, imali smo što šta, imali smo i razne šale na svaku tu mapu koju vidimo na naslovnoj strani. I savete. E da. Ima li tu neke realnosti? Šta je realno? Ko ovo zapravo uopšte može nacrtati mapu? Je li ovo provokacija ili... Pa to je ono ako prođe, prođe. Pustili su da vide verovatno ko će se najviše žaliti, kako i zašto. Ne verujem da je to dete crtalo, jer to je nešto... Ne, ja verujem da su deca na likom. Da, smisleno. Možda je negde u knjizi istorije za decu iz osnovne škole, moguće da je i to. Ne, jeste, dakle, s nekim razlogom je sve to... Ne možemo da kažemo da su sve te bezvezne bile mape zbog toga što su se od 90-ih mape značajno promenile. Pa evo, mi smo bili šokirani kada je CIA nacrtala raspad Jugoslavije, mape na naslovnoj strani, Time. Plan i program. Plan i program i to sve se... Hajde, pogledamo mi šta tamo piše, možda je nešto još ostalo da se nije desilo. Da znamo gde da kupimo placa, da nije. E sad da gledamo stare mape, nove mape. Ali očigledno da, evo, 30 godina nijedan srpski nacionalni interes nije poštovan. Evo, prvi put da se i Srbima nešto da, da ne bude, Srbi nisu dovoljno kažnjeni. Dobro, nešto ne vidim da nam se nešto baš pretjerano daje, ali vidim da nam se nešto pretjerano uzima. Jer to su one mape upravo Cijine 90-ih, gde Kosovo nije u sastavu Srbije, ali ako se prisetimo, nije ni Vojvodina, kao ni Sandžak. Pa, nema ni Republike Srpske. Nema ni Republike Srpske. Pa dobro, možda nismo tako loše prošli kako su planirali. Kad se sve sabere. Pa ja lično mislim da smo mogli da prođemo značajno bolje, da smo imali neki plan kao što sve od druge ozbiljne zemlje imaju planove po 100 godina, ali... Da, nismo imali saveznika u ključnim momentima. Očigledno da je to. E pa, ali to je plan, da ti izgradiš neku, da ti izgradiš neko prijateljstvo koje će biti uzajamno korisno i za jedno i za drugo. E sada samo da sumiramo, dakle, svaki događaj koji mi komentarišemo, koji podigne buru u javnosti, je zapravo prethodi nečemu što će se tek dogoditi. Za šta je ovo probni balon? Dakle, šta nas to tek čeka? Pa imamo taj non-paper, pa imamo sve to. Šta je sad to u bliskoj budućnosti što nas ponovo može izbaciti iz koloseka? Pa ako razmislimo, svaki put kad je bio udar na Rusiju, bio je udar i na nas. Tako da je to nekako uvek uzročno posledično. Uvek ide zajedno. Kao što vidimo, udar na Rusiju baš idu cipelom na same granice, valjda ne ulaze, vidimo šta je u Donbasu, Belorusija, Ukrajina, čeka se sve, one baltičke zemlje, baš je veliki pritisak. Ja verujem da će nam proleće biti veoma teško. Čije će proleće biti? Čije će biti? Balkansko, srpsko, bosansko? Čije će biti teško, ali ovde su dosta zapaljeni odnosi, imamo sad problem u Crnoj Gori, imamo problem uvek sa Hrvatskom i Bosnom, odnosno Republikom Srpskom i njenim postojanjem. Imamo problemu na Kosovu. Nemamo više, manje se, jer evo vidimo sa hapšenjem jednog od šefova Kavačkog klana, počela je demontaža institucija stare vlasti u Crnoj Gori. Tamo nisu bile institucije, parlament, policija, diplomatija. Ovo su prave institucije te države. I sad jedna po jedna ta paradržavna institucija pada i moćemo da vidimo... Šta je sad? To je potrebno neko jedinstvo te druge strane. Koliko ja vidim, oni nešto nisu. Ni toga da uhapse Kašćelana dok Amerikanci, DEA, CIA... Mi treba da se zahvalimo toj ideji u suštini, zato što većina tih narkodilera je palo zahvaljujući dio. Ti su ljudi zaposleni tamo i onda oni kad ih pusteni iz vodu, oni kažu možda ih ukapiti. Bavit ćemo se do kraja jutarnjeg upravo i ovom temom. Ina, hvala najlepše na ovom ranom jutarnjem prelistavanju. Ovo je zabuđenje. Da. Nastavljamo buđenje.